vam svima i ja želim da se lepo i ugodno osjećate u našem gradu. Mi ovo doživljavamo kao lep događaj i priliku da upoznamo druge zemlje, a da sa druge strane i prezentujemo deo naše kulturne baštine i da ljudi iz drugih zemalja upoznaju jedan deo Srbije, ovom prilikom i jugoistočni deo Srbije, grad Pirot. Organizujemo letni festival kada se trudimo da imamo razne sadržaje za ljude u Pirotu, a imamo dosta posetioca tokom leta i van Pirota koji dolaze u naš grad. Za ovih 12 godina, kao što sam rekao i na otvaranju, prošlo je skoro, računali smo, 50-60 zemalja kroz Pirot i nadam se da su svi koji su bili u Pirotu, nadam se da ćete i vi biti zadovoljni našim gostoprimstvom i da ćete pričati o Pirotu i o Srbiji. Kada me pre 12 godina ovde prisutni Borko Stojanović ubeđivao da radimo Međunarodni folk festival i ja baš nisam verovao da će to biti tako uspešno. Na svu sreću, ovaj festival je već postao tradicionalni, ljudi u Pirotu ga čekaju. Vama hvala što ste izabrali Pirot ove godine za vašu destinaciju. Nekako je postala tradicija ovaj skromni prijem u zgradi Skupštine i razmjena protokolarnih poklona, ali ja bih zaista volio da čujem i vaše utiske, vaše ideje i zamjerke ukoliko ih ima. Hvala i organizatoru na trudu i nadam se da je sve u redu. Ako imate zaista nešto da kažete, pozivam vas da pre razmjena poklona čujemo vas.